I da, evo, mene sa mojom dragom drugaricom Ubom, što znači da je gospodin Ćirjaković, ovo je to naš gost. Zorane, dobro jutro, dobro nam došli. Dejan Miletić, Dejane, dobro jutro. I gospodin Zoran Ostojić. Pet friendly. Mi smo generalno životinski friendly. Zoran Ostojić sa nama. Njega nisi trebalo. Dobro jutro. Dobro jutro, kako ste? Dobro. Šta imamo danas? Čekaj, za njega si mi ti zadužen. Poroke, sklonite. Mariću, znači njega moramo potpuno karantinirati. Znači, izolovati ga, ukinuti mu novine, cigare, ovo ništa radi. Da opet Tušmani vam rade o glavu, skinuli su vam bubicu. Gdje mi je bubica? A da niste ni primetili. Pa to Ostojić, kao bolik se snima. A možda ovo bude bolja emisija nego obično ako mu ostane bubica dole. Da, ljubite me čuje. Znači, treba gledati da znaš da sam ga pustio danas ovdje, da je kukao i tako dalje. Još je gori od Šormaza. Njega je... Čekaj, njega je Šormaz prevazišao. Šormaz je kulturan, on je poslanik, a Zoran on... Šormaz je došao na moje pozicije, ne zaboravi. Da, ne znam to. Kao što će i svi drugi. Ne znam to. Eto. A evo, na moje i tvoje. Aj, dobro, evo ja. Ja, stvarno, Zorane, vidi, smiri malo, spusti loptu, bavi se budućnošću Srbije, ne bavi se ideologijama. Znači, ovdje zaluđuješ narod često puta nekim pričom. Ja sam često Jeveni Milić govorio, Jevena, malo je što smo samo ti ja za NATO. Imaš i Zorana, zato ti. Evo sad i Zoran, Šormaz, to se širi. Širi se to. Evo ja tvrdim da svi Srbi ponovno žive samo u NATO-u. Mariću, ali moram izvijeti. I da NATO može da... okupi sve Srbe, nijedan srpski lider to ne... Ne, svi Srbi su bili okupljeni u Jugoslaviji. Zapušili smo da ne sluša, da je ne kvare. Zorane, izvešćuje. Većina Srba misli da je to bila zabluda. Čekaj, mogu Rusi da objedine sve Srbe i neki srpski lider. Ja mi samo... Takvi Rusi? Pa dobro, da Rusi mogu da odbrane Srbe. Mariću, ništa protiv NATO-a ne bih imao kad bi poštovao srpske nacionalne interese. Ja sam uvek za NATO kad uvažava Srbiju i srpske nacionalne interese. Članstvo Srbije u NATO bi ojačalo pravoslavni blok u NATO-u. Nekada, decenijama samo je Grčka bila članica NATO-a. Pogledaj sad, Rumunija, Bugarska, Crna Gora, Makedonija. U Albaniji je trećina pravoslavnih i ovako. Znači kad bi mi ušli još. Pa čak je i predsjednik Vučić zajedno sa tadašnjim premijerom Bugarske, Borisovom, sa rumunskim premijerima, predsjednicima, tamo su je menjali, neki su i hapšeni, zabranjeni politički rad. Ali Zorane... Hoćemo li o nemačkoj vladi ili crnoj listi Ministarstva financija? Crna lista Ministarstva financija Amerike, našli su se dva Srbina sa severa Kosova, Zvonko Veselinović i Milan Radojičić. Međutim, evo, objavljena je i spisak jedno 20-30 ljudi sa severa Kosova Srba. Ima tamo jedno 15 Albanaca odavno već. Nije, ali uglavnom su to Srbi i neki sa Ladora. A očekuje se... I Dodik. Da li će Dodik biti? Šta ti misliš? On je odavno na listi, još Obama ga je stavio. Dobro, ne, to su sankcije, to ovo nije to. Zapad odbija da se suoči sa realnošću Bosne, jeli? I ako sklone Dodika, pojavit će se novi Dodik. Mislim, ako im uspe na kraju. Kao što i Dodik je postao nacionalista veći nego SDS. Tu nema nikakve razlike između njihovog glavnog igrača, to je gradonačelnik Banja Luke, i čoveka koji im je nekada bio glavni igrač, to je Dodik. Znači, to je... Čekaj, ti misliš da je Draško Stane Vuković sad novi igrač? Pa jeste, da. U principu onaj koji je najjača alternativa Dodiku, ali to će se uvek završiti u istom. Struktura Bosne i Hercegovine, te nemoguće države je takva da svaki srpski lider će voditi sličnu ili identičnu politiku ako ima ikakve šanse da dobije izbore. Znači, tu nema... Oni su i modifikovali taj Dejtonski sporazum, smešno kada govore o Dejtonu, tu ovo što su danas, naročito posle onih takozvanih bonskih ovlašćenja, napravili od Bosne i Hercegovine, ne liči na arhitekturu Dejtonskog sporazuma, iako zapadni zvaničnici... Vidio si kombinacije, sad ne znamo da su to navakuše, da postoji neki tajni sporazum, da Srbima za utehu nude sklanjanje Bakira Izetbegovića sa svih funkcija da bi Beograd i Banja Luka pristali na rušenje Dodika. Čak su to tražio Željka Cvijanović u vreme kad Escobar je primio Željka Cvijanović u Americi, a ne u Sarajevu ili u Banja Luci. Pa oni se uvek nadaju da će odvojiti i nju. Nije to... Njihov problem je Dodik, koji je tamo vođa srpskog naroda. Pogotovo što ona u Banja Luci govori najbolje engleski, jer je bila profesorka engleski. To je pokušaj da se na bilo koji način izađe u susret bošnjačkoj strani. Bakir Izetbegović je i dalje jako moćan. Mnogi su nezadovoljni njime. Čak i bošnjački lideri iz raznih stranaka. Oni traže da se on smenu izgubio i Sarajevo, izgubio je i Tuzlu. Cela ta stvar, Bošnjaci su nezadovoljni raznim aspektima, od ekonomskim pa nadalje, kao i Srbi. Znači, to zemljom niko nije zadovoljno. Oni lansiraju priče da će on otići kod Vučića i da će izdati muslimansku stvar. Evo, juče su ga napadali na televiziji. Pa sve ga češće napadaju zato što nema nikakvog pomaka u... I ponašta je kao nekakav muslimanski poglavica, bošnjački poglavica. Oni kažu da on nema tu funkciju. Svi narodi ovde teže da imaju poglavicu, ako ćemo tako, jeli. Mi volimo jake vođe, to je neki odnos moći s kojima se ogromna većina građana osjeća najudobnije. Svako ko pokušava suprotno će se pre ili kasnije slupati. To je nekako dominantni obrazac koji... Evo, juče su se pojavili na mnogim medijima na zapadu teze kao Amerika više nije za jakog Vučića, kao što je bio ovih godina, nego bi ona radije izabrala nekog malo slabijeg Vučića. Ona je toliko preokupirana Pacifikom, a ne ovim obodima Atlantika gde postoji Severnoatlantski ili NATO pakt. Tako da ovde oni ne verujem da imaju dovoljno diplomatske i druge snage, čak ni uz pomoć Evropljana, da ovde mnogo kreativno misle. Naročito što su uloge na jedan način podeljene. Tako da ne verujem da jednostavno broj raspoloživih diplomata koji su sposobni ili mogućnosti da vrši... Ima i jakih igrača, evo, Escobar je dugo u regionu, očekuje se dolazak Kristofera Hila, nešto je to zaustavljeno, blokiran je... Pa samo to vraćanje Kristofera Hila ili pokušaj da ga vrate sve govori. Escobar fantastično poznaje ovdašnji region i ima lične odnose sa brojnim igračima. Ali on nema diplomatski... Jer on je bukvalno Dodika doveo na ovo. Ali on nema taj kapacitet da ovde... A iako on glumi Richarda Holbrooka. Pa dobro, Buldožer, to je njima... On je izvršilac. To je njima osnovna... Holbrook je bio, to je Zoran u pravu, jedno i drugo. Izvršilac i... On je bio izvršilac i kreator, da. Bosna je njegova tvorevina. Mislim, ovakva kakva je. Ona je briljantno završila rat sa manje incidenata i svega drugog nego što je bilo ko očekivao, ali je postavilo temelje jedne apsolutno nemoguće države koja će stalno lavirati na nekoj, uopšte ne predviđam novi rat, ali to je samo jedno primirje koje može trajati decenijama, ali ono je neodrživo. I sad oni pokušavaju nekako, da ne kažem koliko je skupo, mislim tu je ogroman problem, Hrvatsko-Bošnjačka federacija koja je neviđeno složena, tu birokratiju Švajcarska ne bi mogla da održava koju je Dejton ostavio u nasleđe Bosni, da bi napravio... Apsurd je da Republika Srpska bolje funkcioniše nego Muslimansko-Hrvatska federacija. Naravno, on je iz želje da ne bude zemlja podeljena na 3 dela, oni su od federacije, nego da bude kao na 2, napravili taj prekomplikovani preskupi, tu fikciju, tu iluziju. Iako je Tuđman bio oduševljen jer je smatrao da će on da muslimane pripitomi i da ih odvede u Evropu. To je bila njegova ideja. Ne verujem. On je možda mislio da će se... Ima tu jedan broj bošnjačkih intelektualaca koji sebe smatraju Hrvatima ili prohrvatskim, kao što je slučaj u Crnoj Gori. To ima neke dublje korene od samog Tuđmana. Kao hrvatsko cvijeće ili... To je nemoguće u tom smislu. Jeste jedan deo i bošnjačkog i hrvatskog identiteta, nije toliko antisrpski koliko nesrpski. Taj pokušaj da se kaže mi smo ono što Srbi nisu ili su proto Srbima. Kao što je u Crnoj Gori. Da, to je... Ali bošnjački identitet je komplikovaniji. Mislim, Hrvati već dugo imaju jednu drugačiju strategiju od te ogromne džamije u predgrađu grada, činjenice da su tamo nastajali neki od najfundamentalističkih tekstova i knjiga u tom krugu oko nove ove zagrebačke džamije. Tako da oni imaju tu jednu dugačku tradiciju vezanu i za Drugi svetski rat i za prethodnu nezavisnu Hrvatsku državu, ali nisam siguran da to može da ide do tog nivoa. Bošnjaci su napravili bošnjački nacionalizam. Tu nije, naravno, islam je njegov stub, ali mi sve u vezi bošnjačke politike, pa čak i ovu u Sandžaku, da isto smo dobili bošnjake, jeli? Mislim, mogu oni da izaberu svoje ime, nemam ništa protiv. Mada Slobodan Ugljanin kaže da nisu oni bošnjaci, nego Albanci. On je stvarno etnički Albanac. Pa on je izgubio tlo i od Rasime Ljajića i od pokojnog muftije Zukorlića. On je, nikad nije bio mnogo talentovan za politiku, tako da ne mislim da je on tamo odlučujući faktor. To je više neka inercija. Iza ovih demonstracija, blokada, pritiska na Vučića, tu ideju da se od jakog Vučića napravi malo slabiji Vučić koji će biti kooperativan i u rušenju Dodika i u stvaranju institucija na severu Kosova. Evo vidimo i ova crna lista je deo toga. Oni su digli ruke od bilo kakvih ozbiljnih pokušaja za ove izbore. Našli su po prvi put jednog ozbiljnog političara u opoziciji, to je Savo Milovanović, ali... Čekaj, evo, ti si upoznao i lidere Otpora i mnoge koji su se iz nebuha pojavili ovde. Ispalo je da jedino ja znam tog Savu Manojlovića, jer je on... Čovjek još nema. Dve, tri godine... Evo, ja sam pogrešio prezime. Ti si rekao Savo Milošević. Milovanović, nebično. Ne mogu da se... Prvo sam govorio Sava sa ispravnim prezimom, ali još nema ni Wikipedia stranicu. Jeste, ali Savo Manojlović je čovjek s kojim sam ja ratovao, jer je njegova prva ideja bila da ukine realitije ovde kod nas. Dobro, to je slabo svih naših elita. On je tužio i našu televiziju i druge televizije, onda zabranjivo je seks preko televizije. To su mu bile te ideje pre nego što je hteo da se bori za čist vazduh. Svako, pa on... Ne, prva njegova misija je bila, sad ne znam da li je bio plaćen od neke fondacije ako su mu realiti smetali. Pa realiti ovde mnogima smetaju, ali... Čekaj, ali ti si jedini intelektualac koji to podržava? Nisam, možda javno, zato što me baš briga i mene su već ubili i streljali, pa ne mogu mi više ništa. Ali tu se svašta, to su programi u kojima ima gomila divnih stvari, ima i nekih koje... Dobro, a kako si ti doživeo pojavu čoveka? Izgleda da ovi lideri opozicije nisu im više ulivali poverenje, oni su hteli neki drugi projekat. Naravno, mnogo su zaglibili u raznim oblicima blata. Ovaj potez sa Marinikom Tepić uopšte ne ciljam na njenu etničku pripadnost. To je budalasta u zemlji u kojoj postoji autošovinizam. Govoriti o etničkoj pripadnosti aktera na političkoj sceni je po meni besmisleno i kontraproduktivno. Da se preziva Srbljanović ili da se zove Srbijanka, bila bi verovatno još gora nego ovo što vole neki da ju nakače na vrat pogrešno. Ali to je jedna bezidejna opozicija i mi sad imamo jednog ozbiljnog igrača koji uvažava i predsjednika Vučića, pri tome ima ogromne ambicije. Kakvu on pobedu slavi? Je ovo poraz ili pobeda Vučića? On je superiorno juče govorio na konferenciji za štampu, kao da se poigravao s njima, jer njega ovo povlačenje ništa ne košta. Ovo je jedna jako mudra pobeda Vučića koja ima jedan... Jer ovdje pišu nove, kaže, poraz Vučića. Kakav poraz? Ima jedan nesporni element koji može da se uokviri. On je dao ustupak, jel? U tom crno-belom svetu, ako nisi dobio sve, ti si gubitnik. Ali ovo je jedan briljantan potez. Koliko je osmišljen, koliko je Savo Manojlović svojom principijelnošću, najgore tekstove o njemu objavljuje jedan list koji tu možda imaš ili Nova, nije danas. Ima Nova. Danas mi je zanimljivo da Veselin Simonović, glavni urednik tog medija, ima jedan od perverznijih tekstova... Pokazujem mi sve novi, ništa nije zabrano. Ima jedan od perverznijih tekstova gde otprilike kaže da je Savo strani plaćenik, a onda ako kreneš baš da čitaš malo dublje u tekstu, shvatiš da to javljaju provladini mediji. Ali ono bije. Ali je veliki bes među opozicijom objavljivanjem Save Manojlovića da je postignut sporazum i da neće biti demonstracija. Oni to rekli u nedelju, u tisku nedelju. A onda njima super odgovara, neka probaju slobodno. Tad je krenuo njegov linč Save, ta mržnja, ta lešinarska ili pijaličarska u ovom slučaju, lešinarska u odnosu prema Vučiću. To bi želela. Ali ovako je samo pijavica kad se kači na sve moguće građanske i druge proteste, jer ne zna ni šta će, ni kako će, ni u stanju da govori ni o jednoj relevantnoj političkoj temi. Čak i o rudnicima koje hoće da, odnosno iskopavanju koje hoće Rio Tinto da vrši. Sve ono protiv čega sada tvrde da su, morali bi da rade isto ili još gore kada bi nekim slučajem došli na vlasti. Ne, čak su oni predložili da se to Rio Tinto malo odloži dok oni ne dođu na vlast, da oni iskoriste prednosti litijuma. Jesi ti pomislio da će na njih dvojica časkaju do kraja? Ne, ja pustio, ali računam ti čitaš i nema potreba onda da te uznemira. Nema veze, mi ovde statiramo, ali vidi, očigledno se vole se. Profesor, ovo pobjeda ili ustupak predsjednika Vučića? Pa ja to doživljavam kao prirodno delovanje, jer, znate, mnogo je promjena i u moje percepciji cele situacije bilo od kad je Vučić otišao i sreo se sa građanima tamo, odnosno sa ljudima koji žive na tom prostoru. Kada vi slušate da tamo... Su normalni ljudi, imaju normalne zahteve. Nego da tamo maltene niko nije otišao da priča sa njima. Niko ih nije, imaju napadove, napona gde gube struju. Vidite da nemaju ni normalne puteve. A onda vidite da neko gura zakon koji podsjeća na onaj komunistički zakon otimanja zemljišta po 160 evra, a ispod tih 160 evra milijardu kopa. Kako kažeš, neko gura zakon? Ne, pa čekaj, dozvolite. Došao je Nedimović malo pre, on je bio tamo, 300 evra je po avca. Čekaj, ja kažem, kad kažem neko, znači neko je to u administraciji obradio, razradio. Predsjednik Vučić je napao i ministra i administraciju. Čekaj, da se razumemo, tu nisu odradili ljudi svoj posao, definitivno. Nisu išli tamo, nisu lobirali. Da se razumemo, predsjednik šta ima i kakva je njegova dužnost? Da potpiše ukoliko je u suprotnosti sa Ustavom neki zakon. Ako ga vrati, parlament može opet da ga usvoji i opet onda mora da ga potpiše. Govorim... Kako je zima s Ustavom? Ne, govorim... Pa ne, zato što nije protivustavno. Zakon nije bio protivustavno. Nije protivustavno. Jel da? Nije. Pa nije, ne vraća predsjednik zakone Skupštini kad su protivustavni, jer on nije nadležan da ocenjuje ustavnost nego Ustavni sud. On vraća zakon ako mu se ne dopadne. Iz nekog razloga. Ne. Kako? Pa kad je Milošević vratio zakon o vraćanju imovine verskim zajednicama, vratio je zato što... Pozivao se na neki član. Ne, mora da obrazloženje bude učenjeno u zakonu. Neki član Ustava. A što nije bilo javne rasprave. Zato što nije bilo javne rasprave. A da ne odlutamo. To je problem između ostalog. Nije bilo je javno objavljeno, ali nije bilo javne rasprave. I mi smo vrlo malo o tome svemu znali. Ali šta hoću da kažem, kada vi odete na teren i vidite da niko se nije posvetio tim ljudima, niko im nije objasnio ni ekološke aspekte, ni perspektivu njihovu, ni čovjek da izgubi parče hleba u roku od nekoliko dana koji nema alternativu. 5 dana su rekli, a sve jedno. To je besmisao jedan. Govorim, onda normalno je da kažete, čekaj, pa ko je ovdje lud, zašto se to dozvolilo uopšte? Kako rade te naše službe? Ja pogledam neki materijal, pre godinu dana formirana radna grupa u Ministarstvu rudarstva pod nazivom Jadar. 30 eksperata. Nekih se skupilo tu. Baš bi trebalo to pročitati. Ne, oni se skupili i to je formirana radna grupa i treba, evo, pogledamo rezultati ovaj zakon. Čekajte, molim vas, pa kako to radite ako je to rezultat? Da otmete onom čovjeku koji živi od tog parčeta zemlje po bagatelnoj ceni. Mislim, jer one može ako skupi 5 ara ili 10 ari, šta ima 1500 evra? Šta da radi s 1500, koliko dugo da živi s 1500 evra? Kako da odgaje porodicu? Govorim, to prosto... Dobro, neki su i 700.000. Ne, ovo ti, pa to zato i pričam. Ima oni koji su na pravo vreme imali informacije, kupili zemljište budeško. Evo vidimo, jer je jedan ministar poljoprivrede iz Šapca, on je lobirao za ove rudarske zakone, a onda je svojim pajtašima govorio da kupuju zemlju koja je bila u besenju u Jadru. I sad ti ljudi prodaju po 700.000, po 300.000. Ja sam imao u okruženju mome, napadne me bliska osoba i kaže ti podržavaš otimačinu zemlje. Ja stvarno razmišljam, čekaj, ispada sam stvarno da se podržavam ono što sam napadao celog života, znači obespravljivanje običnog čoveka. Ja zaista sam odmah, istog jutra kad sam došao, odmah sam stao, čekajte ljudi moji, pa ne možemo mi, poverenje se gradi godinama, decenijama. A vi ga urušite kroz jedan član zakona gde trebate da obogatite. Čekajte, molim vas. Ko ga uruši? Pa ovi koji su dozvolili, ceo taj sistem koji je dozvolio. Čekaj, ne, ispada da je Vučić za sve odgovore. Pa to sad koga uruši? Neka utvrde vlada, neka utvrdi ko je sve to kriv. Pa vlada je predložila zakon. Da, da, pa onda i ona ima krivicu, naravno. Čekaj, ona je vlada povukla i onda im je odgovorio Ivica Dačić, pre nego što je govorio predsjednik Vučić, da oni nemaju pravo po zakonu na taj način da jedan usvojeni zakon povlače. Nego može samo predsjednik. To što gledaš u mene, jel to znači mene pitaš? Da, pošto si čitao dovoljno, danas možeš da prepričaš šta si pročitao. Jer me pitaš o čemu me pitaš? O zakonu, o Dodiku, o Zvonku Veselinoviću? O svemu, izjasni se o svemu. O ljudi. Dakle... Po tvojoj volji ideš tačku po tačku. Jer to sve ima veze. Na toj listi se... Jer sve ima veze, dobro. Znači, na toj listi se nalaze mnogi, ne samo Srbi, nego ja, pre svega... Dobro, uglavnom Srbi, evo, jutro smo čitali... A ne znam, ti si čitao nikad celu listu i znao bi da na toj listi od Srba je do juče bio samo Dodik, a bilo je 15 Albanaca. Što s Kosova, što iz Albanije. Dakle, mora da shvatiš da je ovo što radi Ministarstvo financija suštinski, ajde da kažem, Bajdenova politika koja u prvi plan stavlja korupciju, a ne uslovno rečeno demokratiju, ljudska prava. Sjeti se 70. godina kad je Carter... Baš mi je drago što je Bajden se sjetio korupcije. Pa ne, borbu za ljudska prava kad je krenuo. Sjećaš kad je Carter faktički načeo komunizam u Sovjetskom savezu sa trećom korpom OECD-a. Da, borba za ljudska prava. Borba za ljudska prava. Onda su se usrećili kad su... Bajden je ekspert za borbu protiv korupcije. Komunizam pao. Dakle, očigledno će prioritet biti na borbi protiv korupcije, jer u suštini nemoguće je izgraditi demokratske institucije u tranzicionim zemljama ako postoji korupcija ili korupcija... Ti stvarno to veruješ u tu priču? Ja ne kažem šta će se dešavati, ne pričam, ja ovde analiziram, još nisam iznao svoje mišljenje. On veruje u ekološku brigu Nemačke za naše zdravlje i Amerike. A što se tiče ko je ovde pobedio, da li je Vučić izgubio i tako dalje, mislim da bi najtačnija formulacija bila sljedeća. Izgubio je predsjednik SNS, jer je njegova partija koja ima vladu i većinu u Skupštini donijela zakon. Dakle, izgubio je predsjednik SNS-a, zato što je izgubio SNS, ali je dobio predsjednik države, jer se poneo kao predsjednik svih građana, uključujući one koji su demonstrirali i kršili zakon blokadom autoputa, ali imaju pravo na demonstriranje. To je ustavno pravo. Dakle, jedan isti čovek, polovina njega je izgubila, polovina je dobila. Poneo se kao predsjednik i onih koji su demonstrirali. Da nisu demonstrirali, zakoni bi prošli bez ikakvih izmena. I dobro je što je tako. Bilo je protesta advokata, bilo je protesta stručnih... Ne, nije bilo protesta, nego pisanih, argumentovanih kritika zakona. I Vučić je i tad govorio da ima mnogo nelogizma. Brkaš protest... Izađeš na ulicu i kažeš ja sam protiv ovoga i kada dokaš... Pa dobro, okej. Neke stvari su nespretno urađene, ali bilo bi jako glupo da se Srbija odrekne takvog razvojnog potencijala i kontraproduktivno kogoda je u njoj na vlasti. Te nespretnosti i greške mogu da budu oklonjene, one nisu toliko ni velike ni važne. Predsjednik je pametno odreagovao jer ova opozicija ne zna zašto se zakači i svaki povod koristi. Ovo je očajnička situacija za njih jer polako im postaje jasno da njihovi mentori na zapadu ovde ne računaju sem na slavljenje Vučića, znači na njih kao neki štap za udaranje vlasti SNS-a po glavi pre izbora 2026. odnosno 2027. A još ih više nervira gospodin Savo Što se tu pojavljuje neko ko je prvo pelcovan na autošovinizam, u velikoj meri kao Srbina Kosova, koji je digao ruke od tih elitističkih budalaština kao što je borba protiv realitija, nadam se da će se baviti odgovornim pitanjima. Tako da ovo su neki posljednji ropci i naravno gomila divnog, finog sveta koji voli sve zeleno i prirodu i da šeta po parkovima se zakačila na tu priču, ali u sve te nespretnosti ne verujem da bi u Srbiji bilo moguće doneti gluplju političku odluku od odustajanja od ovog projekta. Čekaj, tebi javljaju nešto, šta da kažeš, šta je ovo? Čekaj, šta je? Čekaj, kako da ukaznim ovo? Šta je pravi? Meni su pričali da su u kabinetima predsjednika davali ove telefone, što snimaju i ton i slik. Zbog ovakvog sata su uplaćene ubice onoga novinara što su ga istranžirali. Ne, Kašogija, ne Belivuk, neko ovi... A to samo ti važni agenti imaju ovakve satove. Dakle, što se tiče Bosne, da završim, pošto si me pitao o Veselinoviću, o... Čekaj, i ti snimaš nas. Čekaj, i ona snimaš. Snima Mariću, snima cela Srbija. Nego vidi, nažalost, Ostojića snime. Vidi, šta sam teo ti gleda? Čekaj, pa čekaj, nisam rekao... Ali ja ću da ispričam, nema patrneti. Ti onako znamo tvoje stavove. On će ispričati. Što se tiče Bosne, Eskobar... Čekaj, nisam završio. Pardon. Otvorila tri teme. Čivjaković kolega priča. Sad je Ivo javio da on govori. Čivjaković mi je uzeo reč i ja se nisam bunio. Ja pričam o tome da je izgubio SNS, a pobedio predsjednik. Da, a on počne da priča o opoziciji. Ne razumijem što bi pričali o opoziciji i ko je opozicija. Dobro, ti si počeo o Bosni da pričaš. Pa to nisam stigao da kažem. Čekaj, da li se ide na rušenje Dodika? Ide se na disciplinovanje Dodika ako ne bude shvatio da post-Dejtonska Bosna neće biti Bosna. Bosna i Hercegovina, država, tri naroda, nego da se mora naći nekakav balans između tri naroda i prava građana. Ne kažem da treba da budu unitarna, to je stvar oni koji žive u Bosni, ali je stvar... Šta Dodik traži osim postavljanja dejtonskog sporazuma? Dobro, jesi ti Dodikov... Pitaj Željko Cvijanović, pitaj Eskobar, pitaj na kraju kraja Vučića. Zašto Vučić priznaje Šmita, a Dodik još neće da ga priznaje? Opet to. Čekaj, nemoj na istine da iznosiš, čoveče. Kako je priznao ko koga? Nemoj da me prekidaš. Pa ne, pa kako te ne prekidam kad pričaš neistine? Pa tako što je rekao da je to njegov prijatelj, tražiće i sastaje se s njim. Dakle, da, imaće Vučić ulogu u disciplinovanju Dodika ili, ako ne bude shvatio da je njegova država Bosna i Hercegovina i da se, pošto ima poverenje građana, mora da bori za prosperitet te države, a ne da fantazira kao Kurti u ujedinjenju sa drugim državama. Po ko zna koji put sugerisali da bilo kakve pare. Vidiš da mu nisu dali pare. Banjavuci neće ići mimo... A zašto Rusi nisu dali pare? A što misliš zašto Rusi nisu dali pare? Zašto Rusi nisu dali pare? Pa zato što neće Rusi da učestvuju u ljuljanju Bosne preko Dodika, a da posle trpe sankcije i štetu. Rusi imaju svoje interese, kao svaka normalna država. Njima je više u interesu da zaustave širenje NATO-a na Ukrajinu ili Gruziju, nego šta će biti u Bosni. Na kraju krajeva, oni su predložili rezoluciju u kojem su tražili da se Šmitu skrati mandat. Ta rezolucija u Savetu bezbednosti nije prošla. Nije prošla, ali se Šmit tako ponaša kao da će biti godinu. To znači da oni su rekli, evo u redu Šmit, ali da ima kraći mandat. Glasajte. Samo su oni i Kina glasali, ostali nisu. Tako da je Šmit ostao neograničeni mandat. Mogu li ti jednu stvar? Dakle, šta će biti sa Bosnom? Ajde, rekao si, pa o Bosni ti znam šta će biti. Ti ćeš da objasniš šta u stvari žele Bošnjaci. Ti zastupaš ovdje sad bošnjačku poziciju, a ne srpsku. Vidi ga. Šta je suština? Šta je suština onog što će biti? Suština onog što će biti je da nemoguće... Čekaj, on ponavlja jedno isto. Pa stalo iste priče. On se brine za zdravlje Dodika. Brine se za budućnost Bosni i Hercegovine. Sačekaj. Maštanje autošovinista u Srbiji da se napravi muslimanska država, čista muslimanska država, neće proći. Ljudi u Beogradu prave... Ne Beogradu. Oni koji ne vole Srbiju, oni hoće da se napravi muslimanska država. U Bosni nema građana. U Bosni ima samo tri nacije, ono što Zoran zove građanin, to se njemu priviđa. Pa ima neki Jevreji, ima neki... Pa ima, to je zanemarljiv broj. Kako su ti Jevreji opstali tamo, o tome nažalost znam puno. Dakle, kako 90-ih nije bilo moguće da se napravi muslimanska država, neće biti moguće ni danas. Bosna će ostati u ovim granicama. Kakva će biti unutra? Bosna kao građanska država ne može da postoji. Rekao sam kompromis između države tri naroda i građanskih... To je sinoć govorio Bakir Izetbegović, čak i Bošnjak koji je na čelu, N1 ga nije slušao. Možda bi Bakir hteo da se podeli Bosna, da on dobije muslimansku državu, ali Zapad ne da. Možda bi Kurti i većina Albanaca na Kosovu hteli da daju Srbiji sever Kosova da bi se ujedinili sa Albanijom, ali to neće moći. Bošnjaci žele celu Bosnu, to nesumnjivo, i glavni put za to je verovanje da je unitarna Bosna ili Bosna bez Dodika i bez entiteta najbrži put da se dođe do prividno-građanske Bosne. Ne kriju oni da žele da ukinu Republiku Srpsku. Ali Bosna ne može da postoji kao građanska. Ona nema bosanski... Da bi neka država mora da ima neki bosanski identitet. Mora da bude neko pretapanje kao u Americi pa da je od različitih nacija se napravi nova. Koja je bila neviđeno represivno, plus je to ispiranje mozga od osnove škole, ustajanje na himnu i ostalo. Znači, u Bosni najlakši put Bošnjacima da to postane bošnjačka država je građanska država, iluzija o građanskoj državi. Mi stalno govorimo o islamu, ne, to je ključni bošnjački nacionalizam. I u Bosni ima samo tri nacionalizma. Srpski, bošnjački i hrvatski, ne postoji bosanski nacionalizam. Zato tamo pokušavaju nemoguće, pa onda krpe te silne rupe kojih je sve više. Nema perspektive tim ljudima ukoliko ne nađu saglasno sa srpskim narodom, odnosno ne otupe te oštrice mržnje i tu retoriku koje se nudi. Ali, ti vidiš neku vezu između tog zelenog džihada, ne muslimanskog, nego ekološkog, ovih demonstracija i blokada, što promoviš taj glupi izraz ekološki džihad? Šta ti to znači? Zašto? Zato politizacija. To je politizacija ekologije. Evo, ja ću ti objasniti. A šta je sporno sa politizacijom ekologije? Sporno je zato što se usmerava prema određenim ciljevima, vršenje pritiska na zemlje, traženje drugih stvari. Što je samo trenutak. Sve, Mariću, večeras u pola 11. Čekaj samo da ti kažem. Večeras u pola 11 je emisija na televiziji Happy. Zato sam slobodan to da izreklamiram. O kojoj pričam, to je juče snimana. Odlična emisija. Govorimo o stranom uticaju u regionu i uopšte da li su i demonstracije i sve ovo što se dešava. Čak i ovo ti si pitao u jednom trenutku ko gura te zakone. Ja nisam daleko od razmišljanja... Ja nisam daleko od razmišljanja da to je sve jedan plan kako dati povoda za antagonizaciju srpskog društva, za sukobljavanja... Imaju vladi. A oni u Skupštini... A šta je sporno? Svi oni 170... Ima tu radi. Večeras u pola 11 je odlična emisija, Dejan Vuk Stanković, Milica Zavetnica i ja sam imao tu čast da raspravljamo. Bilo je žestoko. Bilo je žestoko. Ne, pa šta možemo slušati, pa ćeš da vidiš. Ono što hoću da kažem, mi smo u jednom, to ovi vole da zovu proksi ratu, ja kažem specijalnom ratu. Neki kažu hibridno. Ali meni se sviđa to specijalno jer ljudi znaju to iz onog vreme u Jugoslaviji. Nostalgija nije za Jugoslaviju, nego za komunizmom. Ne zbog nostalgije, nego za formulaciji da osete. To su Voja Mićović. Šta to za... Ali on je mlad bio da bi usio. Super, baš ti hvala. Jesi polagao nekad ono i da se zna. Šta sam ja radio, nego slušajte šta ću ti ja reći. Ovdje se radi o jednom sistematičnom delovanju, gdje se polarizacija društva. Zašto? Da bi se oslabila pregovaračka pozicija Srbije i srpskog naroda, što Ostojić ne voli da čuje srpskog naroda. Kako može srpskog naroda? Zato što je srpski narod najbrojniji u regionu. On je ključan faktor stabilnosti i budućnosti regiona. S kim pregovara srpski narod? Srpski narod svuda ima svoje predstavnike i on je ključan. I u Bosni i Hercegovini, i u Crnoj Gori, i u Srbiji. Bez njega ne može da se... Čekaj da ti kažem jednu stvar. Ovo sve što se radi je u stvari... Čekaj, ti vidiš koordinaciju svega. Vidim koordinaciju. Vidim, jer ovakav zakon je... Čekaj, Marić, samo da izvini, molim te. Neprirodni su ti zakoni nekoliko meseci. mjeseci pre izbora. Neprirodan je referendum nekoliko mjeseci pre... Koga napadaš? Čekaj, stani da... A koga ti napadaš? Čekaj da ti kažem. Pa ne znači da ne mogu da uđu nesvesni šta se dešava. Šta ti obećati par poglavlja Evropske unije? Znači nama... I kaže, otvorit će... Čekaj da kažem. Nama vlada stranka nesvesnih. Ne, čekaj. Ima ona 10% stanovništva. Zvoli ti da dam svoje viđenje. Nisu pitali da... Čekaj da ja kažem pa ti posle. Nemoj ti da interpretiraš što je... Čekaj. Prosipaš demagogiju. Nije demagogija. Ali dobro, pričaš o vladajućoj većini, a ne o opoziciji. Pričam i o referendumu koji ide par promjena Ustava. Par meseci pre izbora svih, na svim nivoima. Ko je to tražio? Venecijanska komisija. Pa da, a šta mi radimo? Udovoljavamo i šta se dešava? Polarizacija društva. Jedni će reći, mi smo protiv referenduma, ovi za... I stalno se gleda kako da se antagonizuje naše društvo i da se stvore tenzije. Marinika mi im uvalila referendum. Opet to. Čekaj čoveče, znam da te boli to što pričam istinu. Pa pričamo o jednom sistematičnom želim da nastaviš anti-vladinu kampanju koju i da napadaš SNS. Čekaj, Zorane, o čemu ovi ljudi napadaš SNS, vladu, brdaš Srbiju, napadaš SNS. Jer ti si svestan kad napadaš SNS da napadaš i predsjednika. Dani sam ti svestan da ja branim Srbiju, a ne nikog ponosno. Uvijek je Srbija za mene. On brani Srbiju od SNS. I srpski narod. Od SNS. I narod. Od SNS. Vraćamo se na čist vazduh. Moje poente su malo komplikovanije. Čekaj, čist vazduh je postoji zelena agenda, zeleni džihad. Financial Times, poznati britanski list, blizak SNS-u, koji kaže da... Blizak SNS-u. Jeste, pa ovdje sve što ja volim da čitam... Pa kad su plaćeni s Janjela Merkel... Ne, oni nisu pričali uopšte Vučića, oni su pričali o zelenoj ideologiji. Kao najrazornije počinje tekst sa... Okačio sam ga i na Twitter koji ima ikakve sumnje. Počinje tekst rečenicom koja je najotrovnija i ubistvenija ideologija u istoriji, pa saznajemo fetišizam prirode, odnosno zelena, od zdrave hrane do nedozvoljavanja da se prave nuklearne energije pa nadalje. Ono što je ovdje meni suština, pogledajmo, Joška Fikšer, najveći antisrbin koji je čak se zalagao za kršenje odredbi nemačkog ustava da bi mogao da bombarduje Srbiju. Onda ova sada gospođa Viola Violina koja nam je saopštila da ovdje ne postoji, ne može da postoji Srpska pravoslavna crkva. Znači, zelena politika koja je krenula od zelenog je završila u bombardovanju Srbije, u toj strasti za koju su nemački aktivisti ga gađali Jošku Fišera pred Ajsom na tom partijskom kongresu, a sada imamo političarku koja nam proglašava da ono što je valjda jedino, apsolutno nesporno srpsko, a to je Srpska pravoslavna crkva. Da ona ne postoji zapravo. Da to ne postoji, ne može da postoji. Naravno, to je ohrabrio jedan, koga zovu u Crnoj Gori i u Hercegovini, biskup Grgur, naročito u Crnoj Gori, s kim se srela i koji bi... Dobro, on kaže da je biskup, on je biskup govorio kad je u Dubrovnik, on je šetao u kratkim pantalonama, majci... Pa ne znam, ja to ne ulazim, ja sam to čuo u Crnoj Gori, stvarno nisam ni znao da je to koren, biskup i episkop su sinonimi, naravno. Mi smo skloni da koristimo jednu reč, a neki drugi ljudi drugu. Ali ta ideja da nešto zeleno može biti apolitično, zato i ta historija protiv ovog Save, zeleno će uvek biti jedna od sredstava da se u ovom slučaju će se to završiti samo... Ko lansira te ljude? Evo, tolike ljudi... Uvijek je mešavina samoransiranja. Evo, recimo, ti si ispratio tolike ljude, znao si ih iz nekih drugih filmova, i 90-ih, i 2000-ih, a onda su postali neobično važni, kao da Amerika stajala iza njih. Ja sam veliki zagovornik sticaja okolnosti. Znači, postoje neke... Čekaj, misliš da je to mešano, da je taj Savo od realitija stigo do... On je jako ambiciozan. To je ono što... Samo mene. Đilasu i Mariniki smeta da je njega obučio Konrad Adenauer. Da si natempera na mene. Što ne mora da bude po sebi ništa loš. Gomila naših... Čekaj, a moguće ovo što je bilo? Ljudi ovdje ne razumeju da... Tebe nisu prekidao, ti si napadao SNS. Ovdje je bilo objavljeno da je fondacija Konrad Adenauer suvlasnik te nemačke firme za eksploataciju litijuma. To mi djela apsolutno neverovatno. Ne obrnuto, nego ta kompanija je jedan od sponzora fondacije. To je velika korporacija. Rio Tinto je jedna od najvećih svetskih korporacija ili uopšte grupa kompanija vezanih za njih će donirati i davati pare iz raznih razloga, od političkih, naravno... Evo, idemo sad na profesora... Čekaj, ja... Ne, ti si kasnije. Da li će Angela Merkel, kao što je Gerhard Schröder postao predsjednik za ruski gaz, da li će Angela Merkel postati predsjednica i direktorka litijuma? Imaće ministra spoljnih poslova, sam ti rekao u emisiji. Annalena Baerbock. Pa nemoj da se razumemo jednostavno. Niko se ne zezza ni sa kim. Ovdje se radi... Čega, Angela Merkel postaje predstavnica litijuma. Nisam pljuvo, nego radi se o jednom sistematičnom delovanju. Tu su jastrebovi bili i pričamo o Joški Fišeru. A sad su u vladi. Ako su u vladi, pa sistematični... Tek ćemo sada da vidimo sistematično. Pa evo sad vidimo, ali zato mi se borimo. Nego kako kažeš ono, ovi ekolozi, oni politizuju pitanje čistog vazduha. Politizuju da bi vršili pritiske na države. A čekaj, kako opozicija da se... Pa glavni zagadivači su Sjedinjene Države i Kina. Pa nismo mi zagadili Evropu. Pa čekaj, naša industrializacija viša nego Jugoslavija, SFRJ Jugoslavija. Nego Beograd, više fabrika radi sad nego onda. Pa čekaj, nemoj da mi pričaš. Loš vlast ovde u Beogradu je posledica iz Kine je došlo iz Amerike. Smiri se, nismo mi pali s kruške. Dobro, mi znamo, naša industrija nije još ni dostigla nivo industrializacije Jugoslavije, a ispada da je zagađenije sve nego kad nikad bilo. Pa čekaj, nemoj da se ozbiljimo. Ne, zagađenje je počeo kad su zatvorene fabrike. Pa da, tad se naglo zagađuje. Što vičeš? Pa ne, vičem zato što prekidaš me bez ikakvog razloga i bez argumentacije, čistom retorikom i demagogijom. I neprestano si demagog, jer prosto šta drugo, nemaš argumente. Nego, kako ćeš da mi objasniš ovu sad? Ne, ti si antiprotivan. Ti si samo kontra. Ne, nego, ja samo sam reagovao na to. Samo braniš SNS. Daj, ajde, brani život građana. A da, za obične građane. Samo se Vučić i SNS. On svaka mu je druga reč. Neka nastava da napada ove što su predložili ove glupe zakone, da je predsjednik države mora... Pa napao ih je i Vučić. Čekaj, zašto ne? Ne, ali to su radili iz SNS-a. Ali Vučić je i predsjednik SNS-a. Pa ne možemo da odgovara za svakog. Ovo nije za svakog, ovo je mnogo ljudi. Ja uopšte, pa nisam ja odbrana Vučića, ja odbrana srpskog naroda. Ovo je politizacija ekologije i tako dalje. Pa ima toga, kako nema? Kako se opozicija bori nego politizacija? Evo ti jedan primjer. Mene Marić zove da ja branim SNS i Vučić ovdje. Ja valjda da razmišljam, da dam doprinos boljem razumijevanju problema. Sećaš se kada... Ti si jedini koji propagiraš SNS i Vučića. Ti si neprestan. Ja ne znam šta pričam. Da su mali grasi najveći participatori situacije. Opozicija od Vučića zaista pravi nešto što... Ma ne, ja ne pominjam. On napada SNS, ja ga podržavam u tome zašto je predložio i usvojio ovake glupe zakone da je predsjednik morao da ih vrati. Nego opozicija legitimno ima pravo da otvara sva pitanja koja ne odgovaraju vlasti. Jedina partija je Srbija. Čekaj, ti misliš da treba raditi litijum ili ne? Čekaj, ti misliš da je litijum šansa ili nije Srbija? Kada je Srbija ispunjavala svoje međunarodne obaveze da optuženi u Hagu treba da se nađu u Hagu. I sećaš se da je tadašnja opozicija pravila nerede na ulicama zato što je smatrala da oni ne treba da idu u Hag. To je bila naša međunarodna obaveza. Članica Ujedinjenih nacija, sud u Hagu ih je potraživao, trebali su tamo da se nađu, a opozicija je politizovala jedno čisto pravno pitanje, transfer... Ne postoje čisto pravno pitanje. Pravno pitanje. I s pravom je politizovala, jer je time slala poruku svojim biračima. Ovi koji sada rade... pravili demonstracije, na kraju su ovi uspeli, oni tada nisu uspeli. Da li si ti za Rio Tinto ili nisi? Apsolutno, po evropski... Jesi ti za litijum? E da, jasni se to, pusti da pričati neke... Za litijumske baterije i električne automobile. To je jedina čista energija. Čoveče, kao što je nekad bila nafta, sad je litijum. Ali da bi vam odgovorio, moram dobijem reći. Ne, nemoj široko, jesi ili nisi, ali široko ćeš drugog puta. Kako jesi ili nisi? Pa daj, odgovori. Ako idemo ka evropskim standardima, onda prvo ćemo dobiti studiju. Prvo ćemo dobiti studiju izvodljivosti. A niko i mora da... Pa čekaj, jel me pitate, a ne date mi da odgovorim? Ne, ne, u studiju izvodljivosti. Sve studije izvodljivosti kaže dobro. Čekaj, nema. Evo, Marić kaže... A ti kažeš ovako, dobili smo studiju... Da li si inače izvodljivo? Nismo još. Ali recimo da smo dobili da je pozitivna. Da možemo da... I da je izdržala superviziju... Dobro, sve je izdržala superviziju. Šta je onda sporno? Šta je onda sporno? Jesi za isplete? Pa onda to kaži šta je sporno. A ne, pa ne mogu da ili ne. Ne mogu da ili ne. Pa niko ne želi da isplatišemo, da uništimo svoj narod i svoju zemlju. Pa je to normalno. Pa ja ne želim. A ko to želi? Ne znam da li neko želi, ali mnogi ljudi misle da neko želi. A očigledno, to je paranoja koja je prevladala. Kraj, gospodin Ćirikoviću, hoćete li vi da zaključite, pošto su njih trojica preuzeli, kako vidim, scenu? Da, malo je govorio, pa još da zaključite. Uopšte nije jedno pola sarta, ali nema veze. Ništa, jedino Uba nije ništa rekao. Uba, hoćeš da odjaviš? To je faktor mira i stabilnosti. Faktor mira, evo ovako, Uba odjavljuje, molim vas, režija.